uvek isprava njena se. Kosa mu je poput vatre najbržije, pokusnije kunice strma u igri kes. Ovo je dan koji živi Johnny Test. Prvivo psa sa sobom vodi svog, u šolju kafe bude lica prijatno, dok mama radi, tata čuva čistu svest. Glasom bum, prati dum, to je Johnny Test. Krsti tata i agenti, ekstremisti, mesečari i prostoglavi, majmun, igračke, pozni par za sve. Tako živi on, uvek tera po svom. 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 Johnny Pogodi ko dolazi Johnny-u na večeru. Od kad te igrice teraju da se znaš? Od kad su igrice za igranje zakon? Igrač 2 je pobedio. Zvanje Disko kralj. Ko još želi da bude disko kralj? Nema izgovora za manjak hrabrosti pred jednim kraljem. Igrač 1 je izgubio. Zvanje Pećinski čovek. O, ne plači, Johnny. To je samo igra. Ja sam pobedio, a ti izgubio. Nisam to ja. Mislim da dolazi s polja. Idemo da vidimo. Zdravo, Johnny. Zdravo, Duki. Šta radite ovde? Živimo ovde? Upravo ste, a sad me izvinite, treba da se vratim kuknjavi. Zbog gubitka večnog prijateljstva! Šta? U čemu je problem? Da li se nešto desilo Gosenbelom? Neka tajna špijunska zavera? O, da li je nestao to komisije? Čekaj, vanzemaljci su ga oteli. To je moje igranje! Ovo neće izaći na dobro. Želiš neku tužnu muziku u pozadini? Molim vas, sve je počelo kada smo odlučili da se oprobamo u idolu za super tajne agente. Gosenbel i ja smo smislili igračke korake kojim bismo sigurno pobedili na idolu za super agente. Prva nagrada je put na Fidži. Nemoj da se nerviraš, Crni. Samo se opusti i zaigraj. Ali nismo ni malo vežbali, znaš što? Ako si tako dobar igrač kao što govoriš da jesi, taj put na Fidži nam ne gine. Idemo na Fidži, idemo na Fidži. Samo gubite vreme, momci. Ja ću da pobedim na ovom takmičenju baš kao i svake godine. A sada gledajte šta rade moji majmuni. Mrzim te majmune. Blistava bina je spremna. Predsjednik je odlučivao ko ulazi u finale, a onda sam se setio jedne važne stvari. Imamo prvo gospodu crnog i belog uz igračku tačku nijanse sive. Ne znam da igram! Beli je bio jako besan. Rekao mi je da igram gore od mrtvog bika i da nikad više ne želi da me vidi. Treba mu naša pomoć. Ne mogu nazad. A vi ste jedini koje poznajem van agencije. Nisam siguran da li je u redu da odrasli tajni agent spava na našem kauču. Ja razumem. Ali pre no što krenem, mogu li još malo rolata od mesa? Ostani na kauču koliko želiš, Crni, a doneću ti još rolata od mesa odmah. Nećete ni znati da sam ovde. Stigao sam, s Bogom školo. Zdravo igrici, crtači i Ovde je čitav dan. Loše je. Da, ja sam bio u školi čitav dan i trebaju mi crtači. Nema šanse, druže. Izbrisao sam ih da napravim mesta za snimke serije o Jakom Moržu. Šta reče? Toliko toga želim da ti kažem, ali srce mi to ne dozvoljava. Tako su srećni. U redu, bit ću gore i igraću igrice sa Dukijem. Sjajno, samo sve sam ih pobacao i napunio tvoju sobu u knjigama. To je bolje za tebe. Stani malo. U redu sad. Sviđa ti se? Baš uživam u vremenu koje provodimo zajedno. Rekoh da nećeš ti znati da sam ovde. Vreme je za užinu. Johnny ide po svoju tajnu zalihu super slatkih slatkiša. Ove stvari ti kvare zube. Dečaku poput tebe trebaju šargarepe i sok od nara. Dobro je za varenje.
Tuširam se! Zauzeto! Lepo se ponašaj, to je nepristojno. Gubim razum. Treba mi glasna rock muzika da smirim živce. Klasika, opera, šumovi. Rock'n'roll može da ti ošteti sluh, Johnny, ali ne i klasika. Para pa, para para pa. Halo? Crni me skroz izluđuje. Treba da dođeš po njega odmah. Nismo više prijatelji, Johnny. On igra poput pećinskog čoveka i još gore, lagao me je. Lagao je svog partnera. Hajde, sigurno postoji način da ga primiš nazad i istražiš moje kuće. Naravno, samo kad bi postao sjajan igrač i pogazio svoje laži, pa bismo se sreli u idolu za tajne agente večeras, ali to se neće desiti jer je on pećinski čovek koji laže. Imamo sat vremena da ga pretvorimo u sjajnog igrača. U laboratoriju. Osjećam se tako živo. On je sjajan igrač. Kako ste to izvele? Našim specijalnim bežičnim disko pantalonama. Crni će tačno da izvede svaki pokret Super Dukija Disko Kralja. Napred, Duki! Hej! Sve što Super Duki igrač treba da radi je da igra iza scene na takmičenju za talente i Crni će da zadivi publiku. Onda će Beli da ga uzme nazad i izvede iz naše kuće za, mislim, osvoji put na Fidži. Seti se da igraš kao disko kralj, Duki. Ne smem da ispadnem smešan pred Belim i predsjednikom. O tome sam ti pričao. Izvini, svrbelo me. Hvala svima. Nedostajaćete mi. Izgleda da treba da se pakuje. Samo kreći, nedostajećeš nam idemo. I požuri da ne zakasnimo na idola za super tajne agente. Eno ga Beli, idi sad. Idi i igraj poput vetra. Ja sam spreman. A sad će da izvede svoj disko show gospodin Beli. I gospodin Crni. Wow, svi u zakon. Ne želimo eksplozije. Niti laži. Nisam lagao. Rekao sam da umem da igram i dokazat ću ti to. Wow. To nije loše. Partneru, hajde da osvojimo taj put na Fidži. Hajdemo. Da! Opustiraj se. Vole nas. Čak i predsjednik. Molim te da nije ono što mislim da jeste, molim te. Šta ti zamišljaš? Ne mogu da gledam. Ej, vrati se ovamo! Tada! Pantalone za disko igru. Zašto nastavljaš da me lažeš? Znao sam koliko ti znači da osvojiš taj put na Fidži, ali prosto nemam talenta za show. Ne zanima me Fidži. Mislim, zaista me zanima, ali više mi je stalo do našeg prijateljstva i poslovne saradnje. Baš je slatko. Sad se rukujte, budite opet prijatelji. Pa, prijatelji? Prijatelji! Lepo, momci, ali plašim se da ću morati da zabranim Crnom da igra jer je previše opasan. Pa, izgleda da sam izbačen jer nemam talenta. Para pa, para para pa. Hej, to je dobro. Zapravo, to je bilo baš mnogo dobro. Stvarno tako mislite? I znaš šta? Mislim da ipak imaš dovoljno talenta za ovaj show. I igrači u pozadini. Taj tip ume da igra! Agent Crni i agent Beli su novi pobednici idola za super tajne agente. Osvojili su put na Fidži. Hvala, agenti. Napisao sam ovo za svaki slučaj. Hvala, Johnny, hvala, sestre i psu koji govoriš. Zdravo, Johnny!
Zvaću te kad se vratimo. Ne moraš, ozbiljan sam. Fidži, stižemo! Idemo na Fidži, idemo na Fidži. Bilo je zabavno veče. I meni. Drago mi je da je moj cimer, super tajni agent, otišao. Johnny, spavat ćeš na kauču večeras. Jer imamo gosta koji će da koristi tvoju sobu na neko vreme. A, ovo neće da bude dobro. Johnny! Da, izgleda da moje šimpanze više ne fasciniraju sudije. Sad traže da se igra. Naučit ćeš nas kako se dobro igra. Igrajte za Johnny-a, majmuni. Nećeš ni primetiti da smo ovde. Da, sigurno. Johnnyjev novi najbolji prijatelj. Roditelji! A? O, ej, šta se radi? Evo čitam, tata, samo ja. Sam. Čitam. Pa, to je sjajno. Hajde, baci momče, samo tako. Roditelji! Zdravo, mama. Dobacujem se sam sa sobom. Sam sam ovde. O, to je lepo, mili. U redu, izgubio sam. Nije baš toliko smešno. Nije toliko smešno. Čemu tolika buka? Ništa, samo pričam sam sa sobom. Sam pričam. O, dobro. Jesi li primetio da Johnny nema prijatelje? Da, Johnny ima prijatelje. Pa tu je onaj, ne, on možda onaj crvenog, ne, a onaj naš sin je asocijalni čudak. Subota je. Koji je plan? Počinjemo maratonom crtača, onda užina, pa vozimo skateboard, onda slatkiši. A? Johnny, ovo je Vedran iz komšiluka. Mislili smo da vas dvojca možete lepo da se igrate danas. Poneo sam moju kolekciju buba. Da li znaš da afrička buba ima više od 29 otliju i da njen ujd izaziva paralizu? Biće dobro za nekih 2 sata. Dobro, zbog ujeda smo propustili crtači, ali ostalo nam je vremena za vožnju, druže. Navalimo, moj najbolji prijatelj. Johnny, tvoj tata i ja smo razgovarali s Tominim roditeljima. I pomenuli su kako ni Toma nema prijatelje, pa smo mislili da vas dvojcu povežemo nekako. To je čak i meni grozno. Ne, dobro je. Probaj sam. Biće dobro za nekih 2 sata. Pa barem imamo vremena za igrice. Zašto je Ceca ovde? Pa, znamo da ste se ranije igrali, ali niste skoro imali vremena, pa... On me izbegava samo zato što se zaljubio u mene. Ja u tebe? Kome je njuškao u autobusu? Koliko si mi čarapa ukrala? Biće mu dobro za nekih 2 sata. Johnny, poznaješ Bađu, zar ne? Bađi sa vamo test! O, vidi, igraju se šuge. Gotov si sad! Gotov test! Dobro je za Johnny-a da ima prijatelje. Šta mu se desilo? Vaši roditelji misle da on nema prijatelje, pa pokušavaju to da poprave. Izvini, ali smetate nam jer upravo pravimo veštačku inteligenciju za naš projekat. Ovo je Luka. Zdravo, ja sam Luka. Da se igramo? To, savršen je. Neka Luka bude moj najbolji prijatelj na sat, pa onda mogu da se igram sa Dukijem. Molim vas, ja sam vam brat. 1 sat i bez ekstremnih sportova. Volim vas. A volim i Luku. Zdravo, ja sam Johnnyjev drug Luka. Oho, kakav lep dečko. Da, idemo da vozimo skateboard i čoveče, mi smo najbolji drugari na svetu. To, Johnny je normalan. Idem da se opustim uz čaj. I ja ću s tobom. To je ispalo dobro. U redu, Luka. Nazad u laboratoriju. Luka želi da vozi skateboard. Nemoj, Johnny, ako mu se nešto desi, sestre će da se razbesne. Rekao sam ti da ga ne puštaš na skateboard. Šta da kažemo devojkama? Ma, Luka je imao neki kratak spoj i pobego je, a mi ga nismo uhvatili. Dobro je, ali šta ćemo s Lukom? Lepo je znati da imamo normalnog dečaka, a ne asocijalnog čudaka. Oho, vidi. Johnny i Lukas igraju zakopanog blaga ili nešto slično.
smo krivi. Sigurno je to ipak naša krivica. Pa jeste, vi ste krivi. Bio sam dobro dok niste probali da mi nabacite prijatelja. Jonathane, test. Kako možeš da budeš tako hladan i da zakopaš? Robota? Devojke su mi ga pozajmile kako biste pomislili da imam prijatelja i ostavili mi na miru. Zašto to ranije nisi rekao? Zašto ranije? Da, to je robot. Johnny je slobodan. Vidi, nije li to uništavač robota? Zaista smo besne, Johnny. I dalje ti trebaju prijatelji, Johnny. Ne želiš da budeš asocijalni čudak celog života. Mislim, Suzana i Mara su asocijalne, ali barem imaju jedna drugu. Hej! Pozvaću ponovo Vedranovu, Tominu, Cecinu i Badžinu mamu. Treba ti najbolji prijatelj. Imam najboljeg prijatelja. On se sa mnom igra dobacivanja, vozi skateboard i jede moje mrvice sa stola. Dukija! Duki je sjajan pas, sine, ali treba da razgovaraš s nekima, ne sam sa sobom. Reci zdravo, hajde reci. Reci pre nego što me unište prijateljima. Johnny, psi ne govore. Ja pričam. Da, ja sam stvarno sjajan pas. Biće dobro za nekih 2 sata. Ima još nešto što želiš da nam kažeš, Duki? Pa, gorim od želje da ti kažem, ako zaista želiš da povećaš prodaju, treba da uspostaviš bolji odnos sa svojim klijentima. To ima smisla. I tata, tvoj rolat od mesa je prepečen. Smanji temperaturu na 180, stavi foliju poslednjih 10 minuta i dodaj malo sempa i slatkog sosa. U pravu je, zaista i u pravu. Hajdemo odmah da spremimo rolat od mesa. Duki, čekaj, treba mi još saveta za posao. Izgleda da je dobro prošlo. Nedelje! Imamo još jedan slobodan dan. Pa koji nam je plan, druže? Pa od jutros pomažem tati da pripremi obroke za celu nedelju. Onda se pakujem jer tvoja mama želi da me povede sa sobom večeras na konferenciju. Šta? Imam najboljeg prijatelja, a misle da ga nemam. Onda mi nađu prijatelje koji me unište, a oduzmu mi pravog prijatelja. Da, ali baš sam uzbuđen što idem na put večeras. Hajde, dečko, idemo pomalo ćuretine da napravimo ćureći rolat za večeras. Ne zaboravi sem. I dalje ne verujem da govoriš. Sviđa mi se, baš mi se sviđa. Pomozite mi da vratim Dukija. Mama i tata su mi ga ukrali. Pomoći ćemo ti, Johnny. Samo treba da dovedeš mamu i tatu u brisač memorije. O, čekaj, ne možemo da ti pomognemo jer smo zauzete popravkom luke. Pa s kim onda da se igram? Hej, znam, naši roboti čuvari će sigurno da se igraju sa tobom. Ali ne želim da se igram sa njima. Šteta! Izbaciti Johnny-a iz Možda mi trebaju prijatelji. I čega želiš da se igramo? Super tajne špijunske misije. Pomoći ćete mi. Zašto da ti pomognem? Treba da te izlupam. Jer mi treba neko ko će da plaši ljude, a ti, Badžo, ti si sjajan u tome. Misliš da sam sjajan? Nikad mi to niko nije rekao. Tu sam za tebe, druže. Evo plana. Prvi korak. Badžo, izbaci moje sestre iz laboratorije. Lucam! Imam motornu testeru! Hej, to je bilo zabavno. Agente Tomo, ti poteraj tatu u laboratoriju. Hej, gosan test. Treba da dodate samo mojih slinaca u svoj rolat od mesa. Tomo, odlazi odavde. Odlazi od mene, Tomo. Odlazi, ne! Agente Vedrane i agente Ceco, sada vi. Gospodo Ces, vidite ovu planinsku gubicu? Od njenog ugriza može da vam se pomuti vid. Ne, Vedrane, to je lepo, ali... Auć! Mama, to je otrovna buba. Treba da te odvedem da dobiješ protiv otrov. Izgledaš drugačije od moje Suzane. Počela si da haluciniraš. Brzo u komoru za protiv otrove. Neka ujed bube nestane. Neka sline iščeznu. Ne, neka se vaša memorija obriše. Šta se dešava? Samo se igram sa prijateljima, kojih, vidite, imam mnogo. O,
to je lepo, mili. Napravit ću limonadu i kolače za sve vas. A hoćeš i ti da se igraš, dečko? O, kad bi samo pričao. Šta ćemo sad, test? Pa, šta rade prijatelji? Igraju se šuge, valjda? Igraju šuge. Šuga. Valjda nije imao slinu na prstu. Kapriča